sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Mnogi Beograđani su odlučili da provedu praznik van grada, a da li bi to mogao da bude novi rizik za širenje epidemije ili je virus već toliko oslabio da rizika od većeg širenja skoro da više nema? O ovome je govorio dr. Kohn. Ne možemo još reći da ne postoji rizik širenja. Možda možemo reći da ne postoji rizik od naglog širenja, ali ovo kretanje omogućuje virusu opstanak i to je nešto što se poslednjih nedelja češće viđa. Virus će uvek tražiti prostor gde će da opstane. Problem je kada su u pitanju udaljena mesta, jeste što se tamo teško veruje da se uopšte bilo šta dešava. Pojava tog oboljenja može da iznenadi u smislu da se ne prijavljuju na vreme i da se pojave teški slučajevi. Nismo uspjeli da naučimo i ubedimo ljude da je neophodno da se sprečavaju kontakti, pa su ljudi mislili da samim odlaskom na drugo područje će obezbediti da ne dođe do takvog prenošenja. A virusu je potrebno malo za to.